Reč ima mandatarka. Narodni poslaniče, sedite na mesto. Poslaniče Novakoviću, sedite na mesto. Poslaniče Novakoviću, sedite na mesto. Odbavio se Bojović, mestio se oca troje dece u zatvor. I svi se vratite lepo na svoja mesta tamo gde sedite. Stavite bre bilo. Na mesto sedite. Šta ti hoćeš? I ako može da prestane ta galama i svi ostali da sednu na mesto. Aleksiću, i vi se vratite na mesto. Svako na svoje mesto. Nije dovoljno što ne dozvoljavate da govori Ana Brnabić, nego ste morali ovo da radite. Ako želite da primenjujemo mere, možemo. Nije problem nikakav. Gospođo Brnabić, molim vas, imate reč. ...2017. PKB ste prodali za 5 miliona evra. 17.000 hektara ste dali Arapima. I to u jednom kriminalnom postupku gde ste se oglušili na stav i na upravnu žalbu Republičkog državnog pravobranioca. I vlada Aleksandra Vučića, on je tada bio premijer, a vi, član te vlade, se oglušila o stav Republičkog državnog pravobranioca. Prodali ste Galeniku za 16 miliona evra, RTB Bor za 350 miliona, Komercijalnu banku za 378 miliona, aerodrom dali u koncesiju od 500 miliona evra, ukupno milijarda i 360. Uzeli ste sada novu milijardu od Arapa, nema dosta. Kaže Fiskalni savet, morat će sledeće godine još 3-4 milijarde. Kad govorimo o poljoprivredi, uništili ste poljoprivredu ovih 10 godina. Uništili. I to vam govorim odgovorno. Kao jedan od poljoprivrednika, jedan od ljudi koji razgovara sa njima. Taj vaš Nedimović je zaboo ekser u kopčeg srpske poljoprivrede. I to znaju svi koji danas žive od poljoprivrede. Zbog tog vašeg eksperta, Srbija danas uvozi mleko iz Poljske, Srbija danas uvozi krompir iz Francuske, uvozi svinjsko meso. Jer znate koliko je bilo krava 2012. po popisu? Hoću da vam kažem, 480.000 grla. Danas, po podacima vaše privredne komore, 190.000. Gde su nestale te krave, ako ste tako uspešni? I znate koliko je uvezeno svinja prošle godine? 330.000 je Srbija uvezla svinja. To je, gospođo Brnabić, rezultat vaše politike i vaše vlade. I ono, naravno, što je jako važno i vezano za poljoprivredu, jeste vaša želja da od Srbije napravite rudarsku koloniju. Ono što ste uradili u Boru, to hoćete sad da radite u ostatku Srbije. U Loznici, u Valjevu, u Milanovcu, u Rekovcu, u Vranju, svuda, u mom Trsteniku. Dakle, vi biste želeli da Srbi rade u rudnicima. I kažete, to je velika šansa. To je bila politika Zorane Mihajlović, vjerojatno će nova ministarka da nastavi tu politiku. I da natera Srbe da žive od rada u rudnicima, jel da? A mi da profitiramo, isto kao u Africi, što profitiraju od proizvodnje dijamanata i rudaranje dijamanata. Jel tako? Neće moći, gospođo Brnabić. I ono što je suština nečega
što guši i uništava ovu zemlju svakako, to jeste korupcija i kriminal. Došli ste na vlast na krilima borbe protiv korupcije, uhapsili Miškovića i predstavili kako je to konačan obračun. Danas Srbija svake godine nazaduje po indeksu borbe protiv korupcije. Mi smo jedina zemlja koja zaliva korupciju. Zašto? Pa zato što vi, kao najviši funkcioneri ove države, branite korupciju. I vi ste ti koji treba da odgovarate. Prvo vi, pa ću od vas i da počnem. Znate, gospođo Brnabić, kada vi držite lekcije ovde poslanicima opozicije, trebate prvo da pogledate malo u svoje dvorište, to ne bi bilo tako loše. Dakle, vi treba da date odgovore na koji način je vaš rođeni brat, vlasnik, odnosno direktor firme Aseko, dobio poslove od vaše vlade. Ja ću samo neke reći. Dakle, od EPS-a jedan ugovor 9,99 miliona dinara. U junu 2021. 41 milion dinara. 30 miliona, sve su ugovori za softvere, za tehničku podršku. Od EMS-a 196 miliona dinara. Od Ministarstva financija Siniše Malog 182 miliona, kaže, licenca i platforma za čuvanje elektronskih faktura. Ma jel te, molim vas. Republički zavod za zdravstveno osiguranje 39 miliona softverski sistemi. Ministarstvo pravde od 2017. ukupno 100 miliona. Kancelarija za IT, ugovor 15. novembar 2019. 180 miliona. To su poslovi koje je dobila firma gde je vaš brat direktor. Prema tome, vi ste prvi koji ste generator korupcije. I gde je tužilaštvo, gde je pravosuđe, jesu li vas ispitali? Vas, vašeg brata, da li je to trgovina uticajem? U čemu se tu radi? Prvi do vas, Siniša Mali. Nemojte njega da zaboravite. Siniša Mali, ne znam da li ste čitali izveštaj Uprave za sprečavanje i pranje novca Siniši Malo. Ja ću vam pročitati, pošto očigledno niste. Da je pod kontrolom imao najmanje 45 računa u različitim bankama Srbije. U trenutku kad je uprava sastavljala izveštaj. 17 računa na svoje ime, najmanje jedan na konsultantsku firmu, 21 račun njegova bivša supruga imala. Uplaćivao je desetine hiljada evra nepoznatog porekla na svoj račun, račun svoje supruge, ali i svoje dece. Takođe, supruga Siniše Malog je izjavila za jedan portal, kaže, na odgovor odakle 95.000 evra, jer je tražila Agencija za borbu protiv korupcije, kaže, Siniša i njegov advokat Igor Isailović došli su na ideju da prikažu da sam posle smrti oca pronašla novac koji sam potom koristila za svakodnevne potrebe. A Igor Isailović poslao poruku i kaže, Marija, treba da potpišeš izjavu za Agenciju za borbu protiv korupcije. Siniša Mali, vlasnik stanova, neobjašnjena afera 24 stana u Bugarskoj, isto o tome govorila supruga, u Lukoilu našao svog partnera s kojim je to dogovarao. Siniša Mali u Vršcu uzurpirao 10 hektara zemlje sa firmom Kompost Group i tako dalje. Znate, to govori o kredibilitetu ljudi koje vi predstavljate. I sada ćete vi mene da napadnete. Možete da pričate šta god hoćete, ali slušajte me. Pre nego što pričate šta ćete biti, pogledajte šta ste bili. Za vreme vaše vlasti otkrivena je najveća plantaža marihuane Jovanjica. Kao državni posao, umešani državni bezbednosni organi, MUP, BIA, VOA, ceo sistem i stranka Srpska napredna i vlada su se upregli da brane Predraga Kuluviju. Gde to ima na svetu? Gde to ima? Bratislav Gašić je izašao odavde. Aleksandar Vučić je rekao da su oni Koluvija kontaktirali. Vulin išao tamo da vadi rotkvice i bere paradajz. Babić, ko zna ko, on je išao po vašim kancelarijama. Predsednik Vučić ga vodao po sajmovima, po biznis forumima. Dakle, to je suština onoga. Korupcija je nešto sa čim ste se vi saživjeli. I sada, korupcijom mogu da se bave samo oni kojima vi dozvolite. Poput Millennium tima, koji je vaše čedo, vas, Siniše Malog i sličnih, koji je srušio objekte u Savamali, a onda kao nagradu dobio da gradi Beograd na vodi. Je li utvrđeno ko je to uradio?
ko je vezivao ljude, ko je rušio privatne objekte. Vi ćete nekom sada da pričate šta treba da se radi. Gde je vaš kredibilitet? Pa pola vas bi trebalo da bude u zatvorima, da je zaista pravosuđe nezavisno. Kome vi držite lekcije ovde? Porušili ste objekte. Millennium Team privatizuje zemlju, privatizuje banje, privatizuje državne institute, dobija desetine miliona besplatnih para. To je vaša politika. Biznismeni sa Kosova koji grade autoputove, šta je sa njima? Zvonko, Milana Dojičić, zaštićeni. Zaštićeni su vaš pod vašom kontrolom. I oni mogu da imaju jahte u Hrvatskoj, mogu da imaju skupocene vile, mogu da imaju svuda na svetskim destinacijama svoje kuće, da imaju apartmane, i to je dozvoljeno vama, jer valjda vi ste iznad nas, iznad naroda. Ali zapamtite, vrlo brzo će doći dan kada ćete odgovarati i pred narodom i pred zakonom. Zapamtite to. Hvala. Pravo na repliku, Milenko Jovanov. Mene ne čudi da najveću podršku i najveći aplauz prethodni govornik dobio od onog ko je bio s one strane brave zato što je opljačko Novi Sad. Pa je to normalna potreba da on sad nekog drugog, valjda tako da se sveti ili šta već. Ali stavimo to po strani. Ima dve stvari ovdje koje su jako važne, prosto zbog građana Srbije. Prvo, zbog laganja o Jovanjici postoji pravosnažna presuda da je gospodin Aleksić osuđen za to što je iznosio neistine i on nastavlja. A što se tiče Millennium tima, oni su zamolili gospodina Aleksića da kažete na koju adresu da vam dostave akte, pošto vas tuže za sve ono što iznosite, a vi nećete da primite ni u stranci, ni u skupštini, nigde. I treće, pozvali ste se u drugom postupku sa njima na imunitet. Pa samo da vas obavestim da će sednica biti uskoro i da će taj imunitet najverovatnije, a po mojoj pretpostavci, biti skinuti. Da ćete morati na sudu da objasnite sve ono što iznosite ovde, na bilo kom drugom mestu. Za to prosto mora da se odgovara. I na kraju, nečasno je što spočitavate Siniši Malom da čitate šta mu je ostavio pokojni otac. Ja znam da ti obraza nemaš i tebi to ništa nije problem. Tebi je sve super. Dvoje nevinih ljudi si strpao u zatvor i sad možda radi šta god hoće. Samo ne znam kako spavaš mirno. Ostavio decu bez roditelja i smeješ se. Smešno ti je. Sramota, bre, jedna. Ali sa druge strane, i te kako važi objašnjenje kada Vuk Jeremić kaže Tag Heuer koji nosim i vredi više hiljada evra, osta mi je pokojni otac. E, to objašnjenje prihvatimo. Za Tag Heuer može, a za Sinišu Malog ne može. I na kraju samo, da se izvinim i rudarima i radnicima u fabrikama zbog toga što su brutalno uvređeni ovde, jer niko ne treba valjda da radi u ovoj zemlji, potpuno deindustrializacija treba da se izvrši da bi bili zadovoljni. I najzad, čisto, prošli put sam objašnjavao kako funkcioniše javni dug na 1000 dinara i to je moja greška, treba se na 100, mnogo je 1000 dinara da gospodin razume, ali želim samo da kažem da je potpuna greška u korišćenju pojma nameštenici. On ne shvata da su nameštenici ljudi sa najnižim primanjima u strukturi vlasti, ali to nema veze. Lepo zvuči, kažete vaši nameštenici, ljudi misle ko zna šta je. Znači, niti zna o čemu priča, niti zna šta priča, a za ono što priča neće da odgovara na sud. Hvala vam. Reč ima mandatarka. Narodni poslaniče, sedite na mesto. Poslaniče Novakoviću, sedite na mesto. Poslaniče Novakoviću, sedite na mesto. Odzemio se Bojović, smestio se oca troje dece u zatvor. I svi se vratite lepo na svoja mesta tamo gde sedite. Sramte, bre, bre. Na
mesto sedite. Šta ti hoćeš? I ako može da prestane ta galama i svi ostali da sednu na mesto. Aleksić, i vi se vratite na mesto. Svako na svoje mesto. Nije dovoljno što ne dozvoljavate da govori Ana Brnabić, nego ste morali ovo da radite. Ako želite da primenjujemo mere, možemo. Nije problem nikakav. Gospođo Brnabić, molim vas, imate reč. Hteo bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i PayPalu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara i stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Kad kliknete na link Patreona, vidjet ćete tamno polje za izbor mesečne pretplate čiji iznos sami određujete. A kad kliknete na link PayPala, možete odabrati opcije koje vam se nude za mesečnu pretplatu. Također, možete da nas podržite i preko PayPala i sa jednokratnom donacijom putem linkova za 5, 10, 20, 50 i 100 evra. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čiji brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati i putem maila kontakt@srbin.info. Da ponovim, pitanju je k naše, ne englesko c, kontakt@srbin.info. Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine uprizoreno pozdrav.